bezdaha, ali stvarno, ovo nije ono pretjerivanje, stvarno, stvarno. Hvala, hvala, baš sad pričamo da li su to tolike transformacije ili onako svi me pogledate kao pa čao, to sam ja. Osa prelepa. Hvala. Jel planiraš polako u plavu nebu da pređeš ili šta? Ne, to su male, bile minimalne promjene da se malo osvežim i da se možda lepše osjećam, jer 5 godina sam bila totalno prirodne boje kose, samo sam se šišala i mislim da je bilo vreme za neku mini promjenu. Nisam nešto wow, ali primetno. A kažu žene, kad izađu iz neke veze, menjaju boju kose. Je li to bilo i u ovom slučaju ili ti tako malo voliš da se menjaš? Pa, istina je da se to tad dogodilo, baš ovaj, nakon mog raskida. Možda me to malo i asociralo, mada sam na neku promjenu, ali sam i ranije razmišljala da bih malo da se posvetim. Tako da je sve došlo baš u tom momentu, nije bilo sad baš zbog toga, ali se tako potrpilo. Snimaš spot, ili snimala sam spot u stvari sa Nemanjom, kako je to proteklo? Da, pa to je bila slučajna saradnja, tražila se manekinka, model za Nemanjin spot, on je mlada Nada, zvezda Granda i zaista sam željela da mu pomognem, mislim da sam to radila na najbolji mogući način, zato što sam svakako već iskusna u modelingu, bilo nam je jako lepo na setu, pozitivno, zanimljivo, trajalo je ceo dan, bilo je naporno, ali na kraju slatko, tako da jedva čekam da izađe spot i mislim da će baš na hajpu biti jedna od premijera, tako da nadam se da ćete uživati. Naravno da ćemo uživati. Htjela sam da te pitam, vidjela sam da si se vidjela sa Bogdanom, pa šta je to sad nešto, nešto ili je ništa? Da, to je tema koja traje bukvalno od kako sam ostala, to je postala slobodna. Bogdan i ja smo se upoznali nakon mog raskida sa Stefanom i stvarno smo prijatelji, mislim, mi jesmo izašli par puta, ali smo bili u društvu, nikada nisam bila sama sa njim, tako da i on je dečko demantovao na svom Instagram profilu to, a i ja sam se kasnije oglasila za jedan portal nakon 2 meseca. Pa, mislim, ostavili smo negde prostora, zato što vidim da to je bilo jako čitano i zanimljivo, ali mislim, svi su videli da to nije istina, jer bismo mi razmenjivali nežnosti da je to tako. Bukvalno je bila novinarska patka i bilo je u jednom momentu simpatično, dok je na kraju postalo malo morbidno koliko su se ljudi oglašavali i ponižavali, vređali i bili malo nepristojni, tako da smo odlučili da stavimo tačku na te spekulacije i zaista nismo zajedno nikada, nismo ni bili, prijatelji smo, družimo se, ali ništa ne ukazuje na vezu. Neki muškarac koji će konačno da osvoji tvoje srce, onako 100%. Pa ja ga sada trenutno ne vidim u svom okruženju, nadam se da će doći. Znači da se javljaju muškarci na Instagramu. Šta ti pišu? Jao, kako su to, postoji neka poruka na kojoj bi izvojila, kao, ova mi je baš slatka, odgovorila bi. Kako si slatka? Ko mi je slatka, odgovorit ću. Znaš kako, ja sam mislila zaista da zračim nekom čudnom energijom u smislu da se meni muškarci nisu javljali i nije ih bilo i ja se time ne hvalim, jednostavno je bilo tako, jednom momentu sam rekla, Bože, šta se dešava, da li sam ja možda kriva? Možda se plaše. Lepih žena se muškarci plaša. Pa, definitivno. Mislim, neću da kažem, ja sam lepa, da, tako je, ali... Hvala, ali stvarno sam imala manjak svega toga. E sad, dok sam bila u vezi, apsolutno se to nije događalo. Ne zato što me su plaša, nego zato što znaju da tu ne bi imali nikakvu prođu. I ko voli da popije korpu, mislim, zašto bi probali? E, kako sam postala... Kako su sve žene verne? Pa, verovatno da tako zračim. Možda sam, mislim, ljudi misle da sam ja... Ljudi misle verovatno da sam ja puna sebe, da ja sam stvarno jedna normalna devojka i opuštena, ali se zna granica naravno i zna se, pogotovo kada nekom predam sebe i svoje srce i život, da nema mesta ni za prijatelje neke bliže koji možda mogu u momentu da osete nešto pre meni, a kamoli za neznance i nove strance, ali otkako sam slobodna, da, mislim, to je normalno valjda, ali dalje se niko nije pojavio da bi mi zatreperilo srce i da bih možda otvorila vrata svoje duše. A da je neku najzanimljiviju poruku, onako nešto što se nasmejalo? Što me nasmejalo? Mene oni zasmejavaju svaki dan. Ne bih da me shvati bilo ko pogrešno, ali valjda kad čovjek prođe neke stvari, kada bude i povređen i kada bude slomljen na 1000 delova... Da. Tako da, ja nikome ne verujem. I... Jako će mi biti teško da se prepustim sada nekome nakon svega, zato što kao da sam sve već to nekako čula, samo kroz neku drugu kompoziciju i druge epitete i prideve, onako sedim i gledam u sebi
bože, dečko, šta pričaš, smejem se, a opet želim da verujem i malo mi je samo žao što sam negdje izgubila to dete u meni i ta radost da poverujem da, da sve nešto najlepše postoji i da mogu da maštam, to trenutno ne mogu i neću apsolutno krvariti po nekome ko me nije posekao, tako da se neću nikome dati i predati dok zaista ne budem osjetila da to treba. Hvala ti. Nema na čemu. Hvala, čao.